Evo sad se nekako malo bolje vidi tamo. Tamo seva, znači upravo tamo. Krenaj kod Lazarevca u video. Baš blizu, gledajte sada. Tačno dolazi vam. Opa. Sad se opet. Pada kiša tako da ne mogu napolje, ali snimat ću svakako ovako. Snimam tako. Šta se dešava? Onda stav nešto video, neki bljesak. Opa!
Danas prepodne vjerojatno nije bilo za očekivati, bilo vedro, po neki mali oblačići i to je sve. A vidiš, vreme se brzo promenilo. Onda snimat ćemo vreme danas. Večeras ako bude. Proći će, molim vas što ću požuriti bre, požuri bre, nemoj da me nerviraš bre. Tamo. Sada isto snimam to tamo. Snimam. Opa. Tamo je nešto sjednulo, ali slušajte, napolju sad ću možda i pada kiša. Da pada kiša, sitno pada, gledajte ono tamo, to ono tamo crno, koliko je. Tamo kao ozrec, a vidite ovaj tamo sistem, gledajte to tamo. Gledajte vi to tamo. Snimam i da dalje snimam. Sve snimam. Snimam. Valjda smo tamo nešto snimio. Ovo je sad blizu ranice, slušajte sad kako će da pukne. Malo je bliže, to jest nije toliko. Od Lazarevca.
Stiže u Euranić. Snažno u Euranić. Sa Grmljavinom. Stiže. Još malo pa stiže ovam, da. To tamo. Ovo je kod Lazarevca, vam bliže nama. Ovo sam napolje, jebi ga, mislim da malo sibi čak i kiša. Ja ne znam ni gdje bi stao, jebi ga, mogao bi tamo neka Ivan i tamo negdje snima. A šta mi fali, jebi ga, odavde? Čekaj, imam, da li pada kiša, ako ne pada kiša, to ja idem na... Da, molim vas, crno, Ovo je malo bliže. Da. Ako je senulo tamo. Tamo otprilike baš gdje gleda sa kamera.